Ovo je neverovatno, na terenu razgovaramo, to u Pirotu ne bi moglo, ali je to sad manje bitno, to je moja borba. Ja ti čestitam na našoj pirotskoj borbi, bilo je teško, sad sam tek vidio koliko je težak trenerski hleb, nisam odavno bio u ovakvoj poziciji i ne znam kako izdržavaš, ali ajmo ostavimo to, to je tvoja muka unutra. Čestitam, veoma važni bodovi. Hvala, veoma važni i veoma teško, sve smo znali, sve smo očekivali, dobra ekipa, generalno ono što smo negdje u najavi rekli da stvarno s nekim pojedincima napred koji praktično bez igre mogu da vam naprave problem, odnosno imaju takav kvalitet. Ritam utakmice koji eto možda mogu da kažem više odgovara njima, jer je lopta dosta bila na polju, dosta se tu je bilo prekida, oni su imali aktivan rezultat, taj 1-1 maltene do pred sam kraj. Za nas opet ne znam koji put, opet prekid, opet dobro otvaranje, opet gol iz prekida i vođstvom, mnogo naivno smo primili taj prvi gol i onda nekako sam im rekao u poluvremenu, činilo mi se da smo tog 7-8 minuta kad smo poveli stali jednostavno, čekali nešto, to što smo čekali dobili smo gol nažalost i onda smo u drugom poluvremenu izmenama i nekim podizanjem ritma uspeli da napravimo razliku, da napravimo još i pre Pasićevog gola jednu sjajnu šansu, još par nekih dobrih šuteva situacija i generalno mislim da smo zasluženo dobili.